Mi još uvijek kao roditelji ne razmišljamo da ćemo pomoći nekome samo ko je član. Nismo stranka, nismo savez izviđača, nismo udruženje koje, jesmo mi po zakonu fokusirani na sistemu učlanjivanja, ali mi ne radimo sa onima koji su naši članovi. Mi radimo sa onima koji su u problemu. I sad ako zamislite da kažemo mi, da, evo mi ćemo samo, evo vam papir, potpišite ste član, pa ćemo mi sa vama razgovarati ili pričati. To nije pošteno sa naše strane, tako da svako kogod je ko je možda u sistemu lečenja, ko je završio lečenje, jer vi kada završite lečenje, vi niste završili lečenje. Tada se taj adrenalin koji je u vama, on je još uvek tu, i kada još to krene da nestaje, vi se osjećate još lošije u svemu tome. A da ne govorim kako se osjećate za svaku kontrolu koja dolazi u početku na svaka 3 meseca, pa kakvi će rezultati biti, pa kako vreme prolazi, to sa 3 prelazi na 6, sa 6 na godinu dana, ali vi ste uvek pod nekakvim stresom i uvek je potrebno da se nekim bar malo porazgovarate o svemu tome. Mi ne tražimo novac, nikad ni novac nije nešto što će vam pomoći. Da, taj materijalni deo priče u sistemu lečenja je jako bitan. Taj strah od nemanja novca još više budi problem kako će i na koji način se približiti svom detetu i da li će biti nervozniji i da li će to lečenje ispasti onako kako treba. Ali nije sve ni u tim materijalnim sredstvima. Sama priča, sama komunikacija, sama pomoć oko svega toga u mnogome, bar taj teret bolesti pomera i olakšava u celoj priči. Ako mogu ja, možeš i ti. Pokušavamo i ove godine 3. put da organizujemo kamp, mi ga zovemo samostalni kamp za decu lečenu od raka, mi možemo sve. Uspešno smo organizovali 2013. Uspešno 2014. i evo siguran sam da nas čeka i 2015. da završimo uspešno priču do kraja, pa ko zna i 2016. i 2017. Moram da napomenem, do 2010. godine naše deca nakon aktivnog lečenja u bolnicama nisu imale prilike ni mogućnosti, jer država to nije prepoznavala kao vid lečenja nakon aktivnog lečenja. Ono je ukinuto negde 80-ih ili početkom 90-ih godina i roditelji kao roditelji prepoznali su potrebu da su kampovi ozbiljna stvar nakon tih ozbiljnih procesa lečenja koje ne traje dan ili dva, ono traje godinu dana, 2 godine, 3 godine, dete izgubi i priču sa svojim društvom, izgubi priču sa roditeljima, izgubi priču sa školom u kojoj treba da se vrati i onda kamp, sad mi to zovemo kamp, da li je to kamp gde deca leže u krevetima kao u bolnici, to nije naša ideja. Ideja je da budu deo prirode, da budu deo društva, da zaborave na sve ono, da bar pokušaju i da razgovaraju sa onima koji su to prošli isto kao i oni. I to je vid izlečenja. Evo, 2010. kreće prvi kamp, da je taj kamp krenuo zajedno sa roditeljima i on je jako bitan i kada grupa roditelji i grupa dece učestvuje u takvoj priči. A 2013. krenuli smo sa pionirskim poduhvatom, pokušajem da izdvojimo decu od te teške i velike brige od roditelji, jer oni imaju šta da kažu, to mi uvek prvo, mi zaboravimo da oni imaju šta da kažu, mi zaboravimo da su oni prvo deca, a onda pacijenti. I 2013. krenuli smo sa prvim kampom, 2014. drugi i evo, siguran sam da će i 2015. biti realizovan. Na tom kampu nije ideja samo da deca
se igraju i da skaču i da ne razmišljaju ni o čemu. Mi na tim kampovima imamo ozbiljne programe. Kada se radi o maloj deci, mi smo razmišljenja da je bolje pomoći roditelju, da ga osnažimo da on pomogne svom detetu. Ko smo mi da pomažemo nekom detetu koje se trenutno leči i ko sam ja da sad ja razgovaram i da radim sa detetom i da njemu pomognem, jer ja sam ne znam šta i ne znam u kom sistemu lečenja svega. Naša ideja je da pomognemo roditelju, da se on bolje i lakše izbori sa tom celom pričom, jer samo on može pomoći tom detetu. Kada su tinejdžeri u pitanju, to je malo drugačija situacija. Tu smo okrenuti i tinejdžeru i roditelju i malo nekako više tinejdžeru, jer oni su ipak svesniji od svojih prijatelja koji su mlađi i drugačije gledaju na stvari nego što su to mala deca. I zato i ta naša priča sa mladicama i zato je jedan od projekata naš povratak u školu kao jedan vid socijalizacije ne samo onih koji trebaju da se vrate u sve to, nego i onih u čiju sredinu treba da se neko vrati. Zamislite nastavnike, profesore koji sada primaju jednog đaka koji je 2 godine izostao iz škole, taj nastavnik ni ne zna, ili profesor, ne zna o čemu se radi, ne zna kakva je bolest, ne zna šta da se očekuje od tog deteta, ne zna koliko može da mu pristupi, ne zna koliko su njegove mogućnosti. I tu nastaje strah i tih profesora i nastavnika. Zamislite tu decu koja treba da se druže sa tim dečakom ili devojčicom u istim klupama, pogotovo deca koja nekad znaju da budu dosta gruba, ali su dosta i otvorena, i mi to znamo, pozitivno otvorena, i samo ako ih malo usmerite, ako im objasnite, ako im ispričate, oni nemaju informacije, ali znanja imaju, i ako im na taj način pomognete i roditeljima koji vraćaju svoje dete, i deci koja očekuju to dete u školi, i nastavnicima i profesorima, vi ste već otvorili jedna velika vrata i taj stres povratka u školu ste spustili na minimum i omogućili tom detetu da mnogo lakše prebrodi, jer to je stres. Vi se vraćate sad u neku novu sredinu, vi kad preselite se u novi stan pa ste pod stresom, zamislite posle tog sistema lečenja se u stresu da se vratite u sredinu u koju morate da se vratite. Ajde, kod nas je osnovna škola obavezna, šta ćemo sa srednjom školom? Ona nije obavezna. I nekad to prepustimo, samo pa nije obavezno, pa ni ne moraš. Da, ali šta sad? Šta ćemo? Ta osoba postaje teret društva. Ako ćemo da pričamo nekim političkim rečnikom, to je teret, to su materijalni troškovi, to onda je trošak društva i svih nas. Ajde da to ne bude trošak, ajde da ipak malo neku humanost podignemo. Zato mi držimo ovde nekako 3 stvari, napisali smo ono što nama stvarno nedostaje danas u društvu, to je ta strast za bilo čime se danas čovjek šta radi u životu, empatija, nemamo je. Koliko god mi mislili da smo društvo koje misli o drugima, naša empatija je na minimumu. I ako imam je 2 dana, a 3. dan okrećem se nekim drugim stvarima. Napravili smo to psihološko savetovalište gde su naše vrata uvek otvorena sa našim, i naš psiholog jedan koji danas nije sa nama, ona je vrlo otvorena i uvek će raditi sa onima koji nam se obrate. Mi čak nekad idemo i u drugu stranu, mi nekad ne očekujemo da nam se jave, mi smo nekad ti koji direktno zovu onoga ko je trenutno u problemu, pa znate kako, za nekoga ko leči svoje dete, sam razgovor, samo kako si, jer on nešto treba, je na toj lestvici ozdravljenja na veoma visokom nivou, jer nekad je dovoljno samo saslušati čoveka i vi ste već deo priče završili. Samo da saslušamo. Ne moramo davati savete. U našem poslu, evo ja sad kao kažem poslu, ali u ovoj našoj priči nije dobro davati savete. Nikad ne treba davati savete. Znaš, kreni sa ovakvom terapijom, radi ovo, i mi to nikada ne radimo. Jer to se stvarno ne sme. I
Evo, iskoristit ću i vas da kažem ljudima koji žele da budu u toj priči, nemojte savetovati šta i kako, jer ti saveti vrlo često odu na suprotnu stranu i onda vi kao neko ko leči svoje dete, ako posluša savet i to ode na neku drugu stranu, prvo vi nikada nećete oprostiti onome ko vam savetuje, a i vi ćete se loše osjećati, jer ste ga savetovali jako loše. Uvek možemo pričati o tome kakve su naše iskustva u svemu tome, ali saveti nikako. Tako da, naša psihološka radionica je tu prvenstveno da sasluša ljude. To je ono što radionica, ja zovem radionica, ali to savetovalište. Naši telefoni su uvek otvoreni. Na našem sajtu cikaboca.org možete naći i našu adresu Vojvode Vlahovića 35E, tamo su i naši telefoni, i mobilni, i fiksni. Svako ko želi, barem da može doći, može sa nama porazgovarati, uvek izdvajamo vreme, razgovaramo sa ljudima, zovemo telefonom, sad u svetu interneta, tu je Skype, tu su, ne mora se samo 1 na 1, pogotovo za roditelje koji su van Beograda, pa im je teško da izdvoje svoje vreme, ali evo, nekako, nismo u bolnici, van bolnice smo, nema tog ni mirisa bolnice, ni jedino što nam zidovi beli, ali to ćemo promeniti uskoro, jer ovo je još nešto novo, ali sam taj kontakt sa nekim ko je to prošao deluje lekovito.